Nakon hladnih i kišovitih dana, petak nam donosi promenu. Sutra u Vranju malo toplije vreme sa sunčanim intervalima. Očekuje nas mestimično oblačno vreme sa temperaturom od 3 do maksimalnih 14 stepeni. U Pčinjskom okrugu takođe delimično oblačno, biće sunca, ali i ponegde uslova za slabu kišu. Temperatura će se kretati od 0 do 14 stepeni. Kada je reč o temperaturama, najhladnije biće u Trgovištu, gde se očekuje maksimalnih 9 stepeni. Potom slede Vladičin Han i Surdulica, gde će temperatura ići do 10 stepeni. U Preševu i u Bosilegradu biće maksimalnih 11 i najtoplije biće u Vranju, Bujanovcu i Vranjskoj banji sa po 14 stepeni. Petak donosi otopljenje i u ostalim gradovima Srbije. Očekuje se promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Kratkotrajna kiša tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 0 do 7, a najviša dnevna kretaće se od 15 do 19 stepeni u nekim delovima zemlje. Kao što vidimo na grafičkom prikazu vremenske prognoze, u Kragujevcu će biti 13 stepeni. U našem Vranju je 14 stepeni, kao što sam rekla. Sutra će maksimalna dnevna u Nišu iznositi 16 stepeni. Najtoplije biće na severu Srbije, tako da Beograd i Novi Sad beleže 17 stepeni. Biometeorološke prilike mogu relativno povoljno uticati na hronične bolesnike. Izvesne tegobe mogu osetiti osobe sa srčanim oboljenjima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i nesanica. I ovo je bila vremenska prognoza televizije Vranjska Plus. Hvala vam na pažnji!